Gospodine Kuzmanoviću, drago mi je da se posle 10 dana vidimo ovog jutra, vi ste moj prvi sagovornik na poslu, što je za mene jako bitno i ima neke moje simbolike, a drago mi je zbog toga što ste juče odigrali još jednu utakmicu. Ja sam i u tekstu napisao da ti rezultati na početku nisu bitni, ali su bitni iz razloga što stvaraju dobru atmosferu, što unose sigurnost, što vam na neki način ti rezultati pokazuju da mi dobro radimo, ekipa raste. Pa, potpuno ste u pravu, ovo je druga provera od nekih 7 koje smo planirali i polako već dobijamo neke utiske o svakom pojedincu, a i nekim zahtevima koje mi postavljamo pred njih, kako, na koji način se oni ispoljavaju. Pa jedna utakmica protiv uvek onako kvalitetnog protivnika koji će, siguran sam, biti mnogo kvalitetniji kada počne i spremniji kada počne prvenstvo. Ali smo otprilike neke zahteve koje smo postavili pred naše igrače, oni su to vrlo korektno ispoljili. Ova postava koja je igrala prvo poluvreme je došla u te situacije da pripreti golu, nije realizovala, ali važno je da dođemo u te situacije pa ćemo gledati šta treba. Ja ne delim ekipe na prvi i drugi tim, već ekipa koja je igrala u prvom i ekipa koja je igrala u drugom polovremenu. U ekipi koja je igrala u drugom polovremenu ima dosta mladih igrača. Postigli su 4 gola, što može bude bitno, a i ne mora. Ali na neki način odražava raspoloženje u tom timu. Da, mi hoćemo da sačuvamo dres prvog tima. Pa sigurno, u potpunosti upravo, znači ne postoji sad u ovom trenutku prvi ili drugi tim. U ovom trenutku, tako. Apsolutno, u drugom poluvremenu je ušla jedna ekipa, mi smo gledali da napravimo jedan dobar balans i u prvom delu i u drugom delu. Neki igrači se nameću, ja sam im rekao, svaki 5 minuta ili svako poluvreme se vrednuje i postoji samo kvalitet, a ne samo kvantitet. Znači, tako da, bilo je tu dobrih stvari, da kažem. Sad neću da izvejam imena, ali s obzirom da njega znam dobro, s obzirom da je dobar momak i pravi sportista, dolazak Ristova, o njemu smo pričali, i Stefana Markovića na neki način vraća i kod Piroćanaca, da ova dvojica se vratili, znači Radnički ima ambicije. Ja tako merim to, s obzirom da je Stefan Marković jedan od boljih štopera i u prvoj ligi i u ovoj ligi. Pa sigurno se radi o kvalitetnim igračima, momcima, i to je jedini kriterijum na osnovu koga smo mi razmišljali i dovodili igrače. Sigurno i taj psihološki faktor koji ostavlja i na SA igrače, a i na javnost u Pirotu daje jednu poruku da je Radnički apsolutno ozbiljan u želji da se vrati u prvu ligu. To je jedan parametar. Da, evo ga, vratili se Ristov i Marković, znači Radnički hoće ozbiljno da igra. Došao Kuzmanović, čovek koji je imao odlične rezultate u ono vreme kada je bio ovde. Tako da, vas trojica ste uneli ono, ipak se nadamo da ćemo biti dobri i da ćemo se vratiti. Pa, mi se uopšte ne zavaravamo da će to biti laka sezona. Ne, nikako. Apsolutno, svaka utakmica, bilo ko i bilo proti koga igra, će biti zahtevaće, odnosno u naših 100-110%, i mi gledamo da tako i pripremamo ekipu. Meni je prigovoreno da nisam pominjao Vlajkovića, evo pomenuću ga. Pa, kad je u pitanju Vlajković, možda nije u kategoriji ovi koje smo pomenuli na osnovu... To je moje mišljenje. Pa na osnovu reputacije, jer jedan i drugi su zakačili te malo više rangove i odigrali malo više utakmica u tome, ali na osnovu ovoga što sam ja do sada video, apsolutno imam poverenje u Vlajkovića i mislim da će mali imati veliku budućnost. Došle su dva... Ajde, kad govorimo o novim igračima, ali su došla kao bonus igrači, oni su ponikli u Lučanu, u fudbalskom gradu, igrali u jednoj veoma dobroj ekipi Internacionala, Radičević i Milinković, ako da, sam Marijan, pogrešio, ne ispravite se, me. Šta ste videli u njima? Pa mi smo tražili bonus igrače, svi svesni da u Srpskoj ligi oni imaju jako bitnu ulogu, znači igrači rođeni 99. godine i mlađi.
i tražili smo na tim pozicijama da imamo što veći kvalitet. Tako da u konkurenciji već postojećih Mijatovića, Nikolića i Aleksandra Đorđevića pridodali smo i ovu dvojicu. Oni su juče pokazali kvalitet koji će im obezbediti našu ponudu da ostanu u našem gradu. I na kraju jedno pitanje lično vama. Vi ste 2013. godine otišli, Gora Kukus je bio posle svega što se dogodilo, ali nećemo se vraćati. Idemo u budućnost. Onaj radnički tada i ovaj radnički sada. Šta ste primetili u razlici? Imali više energije da se nadamo i mnogo korektnijem fudbalu u ovom prvenstvu? Šta ste osetili? I kada su vas zvali iz radničkog, šta vam je palo prvo na pamet? Pa prvo mi je palo da se vraćam među prijatelje. Ne govorim samo prijatelje u delu igrača i nekih rukovodstva, nego uopšte u gradu ja sam stekao prijatelje za život ovde a kada govorimo uopšte o igračima, ovi momci, mnogi od njih su počeli da igraju u ono vreme, da kažem, prelazili su iz omladinskog staža u prvu ekipu i ja sam tada bio trener, oni su sada 4 ili 5 godina stariji i za toliko iskusniji i vidi se da se ovde, i bez obzira što su treneri se menjali, ovde postoji jedan standard koji je visok rada i oni su svi napredovali. Gospodine Kuzmanoviću, u nedelju već imate sledeći meč. Hvala vam lepo, vidim da se radi ozbiljno, imate dosta igrača i to je pravo zadovoljstvo. Hvala i razgovarat ćemo tek. Hvala i vam. Sreće.